I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo trigonometrijsku jednačinu 2 sinus x jednako 1. Kad se ovako kaže 2 sinus x, zapravo se misli na 2 puta sinus x da je jednako 1. I mi želimo da rešimo ovu trigonometrijsku jednačinu. Rešit ćemo je na taj način što ćemo, ajde da kažemo po znacima navoda, sve ovo što imamo kod x-a jednostavno skloniti, dakle da nam na kraju kad budemo radili zadatak nestane ova dvojka i nestane ovaj sinus, nego da nam ostane samo x sa leve strane i da bude jednak nečemu tamo šta god budemo dobili. Dakle, ovde za početak možemo da se oslobodimo dvojke tako što podelimo levu i desnu stranu jednakosti sa 2 i bilo bi da je to 2 sinus x kroz 2, da je jednako 1 kroz 2. Dakle, i levu i desnu stranu smo podelili sa 2, odnosno u razlomku stavili dvojku. Ovde skratimo 2 i 2, ostaće nam samo sinus x. Dakle, sinus x je jednak 1 polovini, a samo x je jednako. Ovde primenjujemo inverznu funkciju funkcije sinus x, a to je arkus sinus x. Dakle, x će biti jednako arkus sinusu od jedne polovine. Sad se postavlja pitanje gde je to nama sinus jednak jednoj polovini. Nacrtamo trigonometrijski krug. Znamo da se na x osi čita kosinus, a na y osi se čita sinus. Ovde je koordinatni početak tačka 0, ovde su tačke 1, 1, minus 1, i minus 1 gledano na grafiku. E sad mi čitamo sinus na y osi, dakle nas zanima gde je jedna polovina na y osi. Jedna polovina je na pola puta između 0 i 1, znači tačno negde na pola, negde ovde da kažemo, tu je jedna polovina. Sada bismo dobili uglove koji izražavaju da je naš sinus jednak jednoj polovini, mi ćemo morati da se zapitamo koje su to tačke na ovom krugu koje kada projektujemo na ovu y osu, one se projektuju jednu polovinu. Pa mi te projekcije možemo da dobijemo tako što povežemo, dakle, jednu polovinu ovako sa krugom, sa nekom, da kažemo, duži koja je paralelna x osi i vidjet ćemo da su to ove dve tačke na našem trigonometrijskom krugu i da one formiraju te uglove gde je sinus od tih uglova jednak jednoj polovini. Znači sad ova prva tačka ovde je ugao od 30 stepeni, a ovde će biti ugao kao da smo od pola ovog našeg kruga, odnosno 180 stepeni oduzeli 30 stepeni, znači to bi bilo nekih 150 stepeni. Sad, da kažem, ova druga tačka nam predstavlja taj neki drugi ugao od 150 stepeni. Sad mi to možemo drugačije da napišemo, recimo ugao 30 stepeni možete da napišete pomoću pi, ovo mi znamo da pi u trigonometriji nam označava ugao od 180 stepeni, pa 30 stepeni možemo da napišemo kao pi šestine, jer je to zapravo 180 kroz 6, jer pi menjamo sa 180, a drugi ovaj ugao nam je 150 stepeni. 150 stepeni možemo da napišemo kao 5 pi šestine, jer opet, da kažemo, pi nam je ugao od 180 stepeni, dakle bilo bi 5 puta 180 kroz 6. Sad ovo informativno radim, 180 i 6 može se skrati sa 6, gore bi ostalo 30, pa je 30 puta 5 stvarno ugao od 150 stepeni. Dakle, ovde imamo rešenja, prvo rešenje bi bilo da je x jednako uglu od 30 stepeni, odnosno pi šestine. Ali tu imamo još jednu stvar, ove naše jednačine trigonometrijske će imati beskonačno mnogo rešenja. Zašto? Jer ne samo što je pi šestinu u ovom slučaju rešenja ove jednačine, nego ja mogu u tom rešenju pi šestinu, odnosno uglu od 30 stepeni, da dodam još jedan pun ugao, dakle mogu da dodam još 360 stepeni. Na ovoj slici bi to bilo tako da pođem iz ove tačke, obiđem ceo krug i opet dođem na to mesto. Znači, iako ovom
uglu 30 stepeni, odnosno od pi šestine, dodam još 360 stepeni, opet je to ta ista tačka. Pa mogu da dodam još jedan krug, mogu da dodam 100 krugova u nekom krajnjem slučaju, opet je rezultat sinusa od tog ogromnog ugla jedna polovina. S druge strane, ne moram ja da dodajem po jedan krug, mogu i da oduzimam. Znači, to je bukvalno oduzimanje da idem u matematički negativnom smeru. Dakle, ovako mogu da dodam jedan pun krug, drugi pun krug, treći i tako dalje. E sad to, da ne bismo pisali sva ta rešenja, jer ih ima beskonačno mnogo, mi ih obuhvatamo tako što ovom našem jednom rešenju dodamo 2kπ. Odnosno, ovo 2π će nam označavati jedan pun krug, a ovo k će nam označavati da može da se doda ili jedan krug, ili dva kruga, ili tri, ili četiri, gledano u stepenima, ili da se oduzme, odnosno da se dode ovako sa suprotne strane. Dakle, k će biti broj koji može da označava ili nulu, ili plus jedinicu, ili minus jedinicu, ili plus dvojku, minus dvojku i tako dalje. To možemo jednostavnije da napišemo da k element skupa celih brojeva, jer su celi brojevi, da kažemo, baš ovi brojevi 0, plus 1, minus 1, plus 2, minus 2, ne znam, plus 1000, minus 1000 i tako dalje do beskonačnosti. Dakle, ovde obuhvatamo sva ta rešenja, a sa druge strane imamo druge rešenja, su nam oblika 5pi šestine. Takođe, mi tom našem rešenju od 5 pi šestine možemo ili da dodamo ili da oduzmemo beskonačno mnogo punih krugova, opet će se dobiti to rešenje, pa kažemo dakle plus 2, nećemo sad upotrebljavati slovo k, nego upotrebimo neko drugo slovo, na primer n, dakle plus 2np i opet n može da bude bilo koji ceo broj, bilo pozitivan, bilo negativan, sve jedno je, dakle n je element skupa z. I na taj način smo dobili ova rešenja naše jednačine. E sad, postoji i u literaturi, da kažemo, jedinstven način rešavanja trigonometrijskih jednačina sa sinusom, ali to baš i nije problematika za srednju školu, to je možda više za više škole ili fakultete. Dakle, za srednje škole ovako ćete raditi ta rešenja, ali ako nekom treba za višu školu ili za fakultet, recimo ako imate neku jednačinu sinus x da je jednako a, obično jednačine takvog oblika se rešavaju tako da je x jednako minus 1, pa na nt arkus sinus od a plus neko kπ, gde je k element z. Aj, možemo napišemo k element z. Dakle, ovde mi dodajemo ovako, kad radimo peške, po jedan pun krug, a oni ovde dodaju po pola kruga, ali da kažemo u zavisnosti od toga kakvo je n, imat ćemo da ili bude OR kosinus pozitivan ili negativan. Dakle, u ovom prvom slučaju ste imali recimo pi šestine, a u sledećem slučaju će biti ovako pi minus pi šestine, a to bi bilo 5 pi šestine i tako dalje. Znači, ovo bi bilo, da kažemo, negativno, a dodavao bi mu se, da kažemo, ovaj, u stvari, da ovako ne bi bilo, ovde je k, nije n, da, u zavisnosti od toga kakvo je k, pošto, dakle, u zavisnosti od toga koliko nam je k, nalazimo ta rešenja, ali opet ponavljam, ovo je, da kažem, način srednjoškolski kako se radi, a ovo je možda malo ozbiljniji, za srednju školu je to više manje zbunjujuće, tako da naučite ovaj način, a ovo je malo napredniji, mada ništa nije teži od svih ovih ostalih. To bi bilo sve u ovom videu, nadam se da zadaci vezani za trigonometrijske načine sa sinusom nisu teški, potrebno je da naučite da čitate podatke sa trigonometrijskog kruga, da gledate
kad je sinus jednak nekoj vrednosti, koji je to ugao u pitanju i uvek ćemo dodavati tim rešenjima koja dobijemo plus 2k pi, odnosno plus 2n pi, odnosno možemo dodamo koliko god ili oduzmemo koliko god hoćemo krugova pored tog rešenja i imat ćemo beskonačno mnogo rešenja. Sva ta rešenja moramo da ovako ispišemo i predstavimo u ovom obliku. To je to. Ne zaboravite se, pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Pozdrav i sve najbolje.